I'll tell you the story of a Persian boy who had a great adventure and became... First Production vam predstavlja najlepše bajke sveta. This is how the story of Aladdin all began. Aladdin i čarobna lampa. That had a mighty genie living deep inside. Whoever held the lamp commands him, and Aladdin wished for the princess as his bride. Rub the lamp, Aladdin, rub the lamp and see. Rub the lamp, Aladdin, and set the genie free. Dobro jutro, gospodine. Beži, mali. Ali... Dobro jutro, plemeniti gospodine. Izuzetno lep dan, zar ne? Dečko, niti sam ja plemenit, niti je dan izuzetno lep. Ali biste mogli živjeti kao plemenit čovjek, što bi vam dan sigurno učinilo izuzetnim. O čemu ti to pričaš? Po cenu samo 3 jajeta, ja ću biti vaš sluga čitav dan. Pogađat ću se za vas, radit ću sve što poželite. Sa mojom debelom ženom i 6 dece već imam dovoljno usta koja moram da hranim. Možda bih za samo 2 jaja mogao, ovaj... Ne traći moje vreme, mali prosjače. Ali za jedno jaje bih, ne bih mogao ništa. Sedi, Hašime, sedi. Mora da si umoran posle dugog putovanja po Africi. Sipaću ti čaja. Sačuvaj tu prljavu vodicu za bolesnike koje navodno lečiš. O, znači, rugaš se mojim isceliteljskim moćima? Pitaj bilo koga u ovom gradu o Fatimi i svako će ti reći o mojim moćima. Baš me briga za tvoje moći, matora ženo. Meni treba samo informacija. O, onda na posao. Tražiš nekog dečaka, ali mu ne znaš ime. Nećeš zaboraviti na našu pogodbu? Polovinu blaga koje će mi on doneti. O, vrlo dobro, Hašime. Dogovorili smo se. Ime dečaka koga tražiš je Aladdin. A sada ću ti reći gde živi. Evo Aladina, nosi blago svojoj majici. Jesi li video ovakav dragulj? Mora da je ukraden iz sultanove palate. Vrati mi taj kupus. Žalim što smo uvredili vaše veličanstvo. Ali... Vrati mi! Sađite! Evo ti! Uzmi svoj truli kupus, vidi može li tvoja majka da napravi s njim neku gazbu. Odlično, sjajno, dečko moj. Boriš se dobro kao tvoj otac. Poznavali ste mog oca, gospodine? Jesam, jer sam ja njegov brat Hašim. Doputovao sam iz Afrike pošto sam čuo tužnu vest o njegovoj smrti, a ti si sigurno Aladdin. Kako mi znate ime? Slika si i prilika svoga oca Mustafe kad je bio tvojih godina. Povedi me sad svojoj majici. Od ovog dana vaša sreća će se izmeniti. Tako sam srećan što si došao, striče. Ni blizu tako srećan kao ja, dečko moj. Ni blizu tako srećan. Prošlo je toliko godina da sam i zaboravila kada smo imali ovakvu gozbu u našem domu. I to dugujemo tebi, Hašime. Najmanje što mogu da učinim za ženu i dete mog dragog, pokojnog brata Mustafe. Jedino žalim što Mustafa nije mogao biti ovde da te vidi. Već 40 godina po Africi stičem bogatstvo. Ja sam sad imućan i uspešan čovek, ali shvatio sam i vrednost porodice. Zaričem se ove noći da ni tebi, ni Aladinu više ništa neće nedostajati dok sam ja živ. Ha! Hodemo već satima, striče Hašime. Možemo li sada kući? Još samo malo, Aladine, i doći ćemo do tajnog mesta gde smo se tvoj otac i ja igrali kao deca. Ne znam kako ste imali snage da sigrate posle ovoliko dugog hodanja.
palmina stabla koja rastu kao jedno. Kamila od kamena. Da, da, to je to mesto. Ali meni ovo mesto izgleda sasvim obično, striče. Obično? Obično! Ono je sve samo neobično, dečko. Sakupi sad drva za vatru. Vatru? Usred podnevne vreline? Učini kako sam ti rekao. Brzo! Gori, vatrice, gori. Donesi nam moć svetla. Neka tvoja toplota pripremi zemlju da iz nje izvučem svoju nagradu. Nešto mi govori da ovo nije igra koju je igrao moj otac. Da moj stric uopšte nije moj stric. Blago će biti moje. Kako je ovo mađija? Moćna mađija, ne opiri joj se. Ne možeš mi se odupreti. Dočepaću se ja tebe. Ulaz u pećinu najzad. Aha. E, nećeš. Au, jo. Ti nisi moj stric. A. Kako smo samo pametni. Ako opet pokušaš da mi pobegneš, ostaćeš bez nogu. A sad, dolazi ovamo i pomozi mi da izvučem kamen. Vuci jače! Daj sve od sebe, dečko, inače ću ti kožu odrati. Tako je, vuci, vuci jače. Vuci, vuci, jače. Slušaj me sad, dečko. U ovoj pećini leži neizmerno bogatstvo. Iz nekog razloga, a samo Allah u svojoj mudrosti zna kojeg, jedino ti na čitavom svijetu imaš pravo da ga uzmeš. Ja sam te doveo do blaga i zato ću uzeti polovinu. Druga polovina će biti tvoja. Polovina? A i polovina blaga je bolje nego ništa. Mudro rečeno, u toj pećini ćeš naći tri hodnika koja vode u baštu. Ovaj prsten će ti omogućiti da kroz hodnike prođeš nepovređen. Ali unutra ništa ne diraj, jer ako pomeriš i jedno zrnce prašine, umrećeš. Na zidu bašte naći ćeš lampu. Izli ulje iz nje, donesi lampu meni i obojica ćemo biti bogati kao sultani. S tim bi mogao da živim. Onda kreći. Siguran si u ovo? Reći ću ti jednu stvar u koju sam siguran. Ako s mesta ne kreneš, ima da te... U redu, shvatio sam. A? Mogao si da me upozoriš da su stepenice klizave. A kako sam ja to mogao da znam? Samo donesi lampu. Aladine, pomozi mi da izvučem kamen. Aladine, idi u pećinu. Aladine, donesi lampu. Kamile žive bolje od mene. Zapamti i ništa ne diraj. A? Nema problema. Lepe zmice, lepe, dobre, ne obraćajte pažnju na mene, ja samo prolazim. Sve lepše od lepšeg. E, ovo ja zovem baštom.
Zdravo, drugar. Živiš na predivnom mestu. Hej! Hej, u čemu je stvar? Baš ti hvala, ali kako si znao da tražim baš lampu? Majici će se dopasti cveće. Nema sumnje, sigurno će joj se dopasti. Zdravo svima! Imaš li lampu kod sebe? Evo je! Donesi mi je! Moraš mi pomoći! Ne mogu sam uz stepenice sa punim džakom dragulja! Vidiš? Zaboravi dragulje, budalo mala! Samo mi donesi lampu! Pa da možeš da me ubiješ, a? Donesi lampu ovamo ili ću sići i seckati te na komade! Sumnjam u to! Da si mogao da siđeš dole, ne bi morao da šalješ mene! Sad čekat ću ja ovdje dok ne odeš, pa ću onda izaći. Neka ti bude, dečko. Zapečatio si svoju sudbinu. Ako ja ne mogu imati blago, nikoga neće imati. Neka se pećina zatvori za sva vremena. Ja i moja velika usta. Mora da postoji put odavde. A s druge strane, možda ga i nema. A s druge strane, ne, to je već treća strana. Neće ići. Majka je uvek govorila, kada ti se učini da nema nade, uvek možeš naći odgovor u sebi. Eto, to ja nazivam brzi odgovor. Ha, imam čudan osjećaj da to nije odgovor koji sam tražio. Ha? Jao! Jao! Prestani! Jao! Au! Pa prestani! Jao! To boli! Kako ti narediš, gospodaru? Molim? Ha? Rekao sam kako ti narediš, gospodaru. Čuo sam šta si rekao, samo me zanima ko je to rekao. Ko? To sam ja, gospodaru. Ja, rob iz lampe. Želim li ja zaista da vidim ovo? A? O, zašto li me on ne voli? Možda imam zadah? Znam da sam se jutros okupao. Mora da je to zbog mog karaktera. Dosta plakanja. Jel pokušavaš da me udaviš? O, gospodaru, bit ću dobar duh. Traži šta god želiš. Bilo šta i ja ću ti to dati. Kako bi bilo da me izvučeš iz ovog jezera? Za početak, kako ti narediš. Vidiš, gospodaru, šta god poželiš, bit će učinjeno. I možeš li da govoriš malo tiše? Obojica smo u istoj pećini. Kako ti želiš, o divni gospodaru. Eto, toliko želim da ti ugodim, a uplašio sam se da te nisam uvredio. Samo si me uhvatio malo nespremnog. Znaš, ne iskače mi baš svaki dan duh od 7 metara iz lampe. Znam, a sada predivni gospodaru, naređuj po volji. Šta mogu da učinim za tebe? Pošto ne bih da provedem čitav život u ovoj pećini, kako bi bilo da me odvedeš kući? Biće učinjeno.
jedno ti moram priznati, baš znaš kako treba putovati. Hvala, gospodaru. A sada se vraćaj u lampu. Moram da pripremim majku na ovaj posao sa duhom. Da, gospodaru. Aladine, gde si bio? Toliko sam brinula za tebe. Misliš da si ti brinula? Čitav dan sam bio zatvoren u pećini. Hašim, lagao nas je. Tako je, mama. Ali dobre vesti su da imam ovu čarobnu lampu u kojoj je duh. On mi je pomogao da se izvučem iz pećine i zahvaljujem... Neću to da slušam. Mađije su opasne, Aladine. Skloni tu lampu i više ne misli o njoj. I nikom ne pričaj o ovome, sinko. Da, mama. Avaj, majka ti je zabranila da koristiš lampu. Opet sam zaglavljen ovde i neću moći da ti pomognem. Daj joj malo vremena. Navići će se ona. U međuvremenu, bar nećemo umreti od gladi. I tako, pošto je bio dobar sin, Aladin je poslušao majčinu želju i sklonio lampu. Aladine, ovamo. Šta je bilo, majko? Zar nisi čuo vesti? Sultanova kći danas ide u kupatilo na gradskom trgu. Sultan je naredio da svi ostanu u kućama i drže kapke na prozorima, jer je kazna za pogled na njegovu kći smrt pod kopitama krda Kamila. Ha? Smrt pod kopitama krda Kamila? Ko li smišlja takve stvari? Dosta šale i pomozi mi da zatvorim kapke. Znaš, majko, pitam se, zašto se sultan toliko muči da spreči svakoga ko želi da vidi kako izgleda njegova kći? Aladine, ni ne pomišljaj na to. Znam, smrt pod kopitama krda Kamila, bla, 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 bla. Ha. Sultan sigurno ima neki razlog što ne želi da iko vidi njegovu kćer. Ili je toliko ružna da je se stidi, ili je tako lepa da čuva tu lepotu samo za sebe, baš kao što to čini sa svojim zlatom. Moram da saznam šta je od ta dva u pitanju. Izvini, majko, ali dečaci su takvi. Malo pretrano da ceo grad zateraš u kuće samo zato što ja želim da posetim javno kupatilo. Još nisam sreo čoveka dostojnog da pogleda tvoje lice, Jasmina. Dok ti ne nađem pogodnog muža, ostaćeš zaštićena od pogleda svih muškaraca. To meni izgleda malo luckasto. Luckasto? Da se bilo ko drugi usudio da me nazove luckastim, odmah bi mu odrubio glavu. A ja toliko volim svoju glavu. Lepo je znati da postoje prednosti što si sultanova kći. Ti baš umeš da me nasmeješ, lepa moja Jasmina. Ti si radost srca svog starog oca. Hvala. O najveći među najvećima, o najljubazni među najljubaznima, o najmudri među najmudrima. O, umukni, ali... Moja kći je došla da se okupa, a ne da sluša tvoje bebetanje. Ha, naravno, najslavniji. Došla je da uživa u bučkanju, a ne u blebetanju. Smatraš li ovu matoru pustinsku hijenu zabavnom, najmilija? Da, oče, ali je jako smešan. Sudbina te je obdarila zlatnim jezikom, prepredeni psu. Postaraj se da moju kći paze tvoje najbolje devojke. I jao onom muškarcu koji se usudi da je pogleda. Da, najveličanstveniji među veličanstvenima. Hodaće po ružinim laticama do svojih odaja za kupanje. Kupaće se u najfinim mirisnim uljima. Biće kao... Biće stara i osušiće se kao sasušena urma ako ti ne obuzdaš svoj jezik. A izvolite... Thank you.
bolje bi bilo da se ovo isplati. Još niko nije napravio kupatilo u koje Aladin ne može da provali. Ha, ništa naročito. Pa, i nije nešto posebno. Ajde, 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 još malo. Zaista, ali ima najbolje kupatilo u celom kraljevstvu. Davno sam čekala na ovakvu priliku. Kad smo kod prilike, ona je... Ona je neverovatna. Apsolutno neverovatna. A mislio sam da će biti teško. Ulez u kupatilu, ulez u kupatilu! Straža, straža, hvatajte ga! Molim te, konjiću, ne miči se! Ne vidim šta je smešno. Ti bi da se oženiš sultanovom kćeri? Aladine. I šta je tu smešno? Aladine, ti si moj sin jedinac i mnogo te volim. Ali ako misliš da tako siromašan momak ima šanse da se oženi princezom Jasminom, onda se bojim da ću morati po vidarku Fatimu da ti izleči glavu. Jako, jako smešno. Možda ćeš promeniti pesmu kad vidiš šta sam još čuvao godinama sakriveno. Kakvo bogatstvo! Jesam li odgajila lopova? Dragulji pripadaju meni, majko. Doveo sam život u opasnost zbog njih. Sada te molim za pomoć da sa njima isprosim princezu Jasminu za ženu. O Bože, ovolikim bogatstvom možeš kraljevstvo da kupiš. To mora biti dovoljno da moj sin isprosi ženu. Hajde, ženo, sultan će sada saslušati tvoju želju. Ali budi kratka, ima mnogo onih koji bi želeli da govore sa sultanom, razumeš? Razumijem. Toliki siromašni ljudi dobijaju usluge od sultana, a ti ne možeš da ga ubediš ni da mi da ruku svoje kćeri. Ponekad se pitam kako je korist od toga što si vezirom sine. Budi strpljiv, sine. Pitaću ga kad dođe vreme i ti ćeš imati ruku princeze Jasmine. Upamti to. Ustani, ženo, i reci šta želiš. Želim da se moj sin, Aladin, oženi tvojom kćerkom princezom Jasminom. Eto, nasmejala si nas, a sada idi. Ne šalim se, uzvišeni. Kako uopšte možeš da očekuješ od mene dopuštenje da se sin jedne sirotice oženi mojom kćerkom? Šta on može da ponudi za moju kći? Evo šta mi nudimo. Aha. Nije loše, nije loše. Vrlo fini, dragulji. Ne mogu da verujem. Izgubit ću princezu zbog sina neke prosijakinje.
Nećeš dok u meni ima daha. Zaista je to izuzetna zbirka, o najmoćniji. Ali mogu li ti, dragulji, makoliko fini bili, dati tvojoj kćerki ovakav život kakav si joj ti pružio? Ne kažem ne. Trebalo bi dragulja koliko i zvezdana ne bude joj pruža život kakav je ovde imala. A zaslužuje li ona išta manje? Imaš pravo, veziru. Ako tvoj sin želi da se oženi mojom kćeri, neka mi dovede 80 slugu i da svaki nosi kovčeg pun dragulja kao što su ovi. Inače, može da uzme svoje blago i oženi se kćerkom nekog trgovca. Bili smo budalasti što smo pomislili da će ti sultan dati ruku svoje kćeri samo za jedno džakče dragulja, Aladine. Sad ne samo što nećeš imati svoju princezu, nego smo ostali i bez dragulja. Imaću ja svoju princezu, majko, a ti ćeš imati ugodan život kakav si oduvek zasluživala. Vidi. Čarobna lampa. Molim te, majko, ne govori mi da je ne upotrebim. Sine moj, sve ima svoje vreme. Bilo nam je suđeno da budemo siromašni. Možda je sada došlo vreme za mađiju. Hajde, duše, detetu trebaju nove cipelice. Lakše, malo lakše. Ostaviš me u lampi 4 godine, a onda očekuješ da iskočim čim je protrljaš. Moja kolena, tesno je unutra. Zaboravi na svoja kolena, imamo posla. Najzad mogu da budem od koristi. Reci sad šta želiš, o gospodaru. Mnogo, duše, mnogo. Nije baš određeno. To su poslednji, veličanstvo. Gospode, kako me izmori slušanje želja mojih podanika. Ljubazne sultanu, mogu li i ja da zamolim za uslugu? Slušao sam želje podanika čitav dan. Ne vidim zašto ti ne bi mogao da dobiješ priliku. Šta je to? Nisam naredio da svira nikakva muzika. Izgledaju kao kraljevski muzičari. Očekujemo li nekog kralja? Nekoliko je meni poznato, veličanstvo. Oče, šta je to? Siguran sam da ćemo brzo saznati, kćeri moja. Po sultanovom zahtevu, 80 slugu koji nose 80 kovčega s draguljima. Oče, ko je ovaj čovek? Verujem da će to biti tvoj muž, draga moja. I tako su se Aladin i princeza Jasmina venčali uz sultanov blagoslov. Kao svadbeni poklon, Aladin je tražio od duha da sagradi palatu. Aladin je postavio palatu blizu grada, kako Jasmina ne bi bila daleko od oca. Na kraju, duh je opremio Aladinovu palatu i kad je to bilo gotovo, priča se da je palata bila isto tako veličanstvena kao i ona u kojoj je živeo sam sultan. U njoj su Aladin i princeza živeli u izobilju. I kako su godine prolazile, sve više su se voleli. Priča se da je Aladin bio najbolji čovek koga sluga može da poželi. I da je sa svima postupao
kao da su deo njegove porodice. Verovatno bi Aladin i Jasmina živeli u bezgraničnoj sreći da vidarka Fatima nije poslala izvesnog goluba pismonošu, izvesnom čarobnjaku u izvesnom afričkom gradu. Princezu za ženu, palatu i bogatstvo u kome uživa koliko i sam sultan. Dakle, dečko je otkrio tajnu lampe, jeli? Pobegao je iz pećine i obogatio se, jeli? Prevario me i oteo moje blago. To je učinio. Nije važno, dočepat ću se ja opet te lampe i svih njenih moći. Umukni! Je bilo divno. Potrudite se da bude tako dobro na egzibiciji koju priređujemo u čast povratka moga muža i jako ćete ugoditi svojoj princezi. Princezo Jasmina, zar ne brinete kada Aladin odlazi na lovačka putovanja? Ne, Miro, Aladin je veliki lovac. Ništa mu se ne može desiti. Nove lampe za stare, zamenite svoju staru lampu za novu, zamenite stare lampe za nove. Jeste li ikada čuli ovako nešto? A starac je voljen da da nove lampe za stare. Mora da je poludeo. Lud ili ne, ovo je prilika da zadivim Aladina svojom mudrošću. Šalimar, brzo idi u trpezariju i donesi onu staru lampu koju Aladin drži u ormanu. Iznenadit ću ga novom lampom na povratku. Biće zadovoljan poslom koji sam obavila. Uzmi staru lampu moje gospodarice i daj mi novu za nju. Draga moja, veoma mudra zamena. Najzad je lampa moja. Najzad je imam. Reci, o gospodaru, ti nisi Aladin? Ja sam tvoj novi gospodar i od sad ćeš se pokoravati samo meni. U redu. Kogod ima lampu, može da mi naređuje. Reci šta želiš. Premestit ćeš Aladinovu palatu zajedno sa princezom Jasminom i sa mnom u moju domovinu, u Afriku. Aladinu se ovo neće dopasti. Baš me briga. Vratit ću se dok trepneš okom. Trepnuo sam. Kao što ste naredili, o gospodaru lampe. A sad me odvedi mojoj princezi. Ću te obesiti za najviši minaret moje palate. Ne, to nije dovoljno užasno. Naredit ću da te vežu za 4 slona i raskinu. Ni to nije dovoljno užasno. Ja ću... Zar ti ne možeš da smisliš neku groznu smrt za ovog zlikovca zbog kojeg sam ostao bez svojeg ćeri? A? Da razmislim, vaše veličanstvo. Vaše veličanstvo, vidarka Fatima moli da vas vidi. Zar ne vidiš da sam zauzet smišljanjem smaknuća? Možda bi sultan radije planirao proslavu. Jer imam vesti o tome gde je njegova kćerka. Šta? Šta? Moja draga Jasmina, govori ženo, govori brzo. Ona je zatočenik čarobnjaka Hašima Kalife, zmi od čoveka koji ne drži svoju reč. Sada je on drži u Aladinovoj palati u Marrakešu. Ženo, ako se samo šališ sa mnom... Kunem se Allahom. Hašim je koristio moć čarobne lampe da uradi sve te stvari. Vaše veličanstvo,
Mesec je noćas pun. Dajte mi slobodu do sljedećeg punog mjeseca i ja ću se vratiti sa vašom kćerkom. A ako to ne učiniš? Onda ću se vratiti, a vi možete sa mnom uraditi što vam je volja. Ne tako brzo. Šta nam garantuje da ćeš se vratiti ako ne uspeš? Postoji najbolja garancija koju čovjek može da da. Moja majka ostaje u ovom gradu da osigura povratak. A? Oslobodi ga. Imaćeš svoj mjesec. I nemoj da me izneveriš. Tvoj život, život tvoje majke i Jasminin život zavise od toga. U redu. I tako se Aladin otisnuo preko vrelog afričkog peska. Traganje za princezom Jasminom i čarobnom lampom ga je navelo preko mora. I najzad do drevnog afričkog grada Marakeša, gdje je konačno našao palatu koju mu je ukrao zli čarobnjak Hašim. Jedine moje ljubavi, sanjam li ja to? Šš, ne sanješ, Jasmina, ali da se ovaj trenutak ne bi pretvorio u košmar, moramo naći moju lampu. Hašim je uvek nosi sa sobom, Aladine. Onda čekaj ovde. Uskoro ćemo biti kod kuće u kraljevstvu tvoga oca. Šta je sad, o gospodaru lampe? Šta još možeš da tražiš, a da ti nisam već dao? Aladine, to si ti! O, izvini. A sada, pre nego što Hašim otkrije da lampe nema i sprži me, prenesi moju palatu i nas nazad u sultanovo kraljevstvo. Rado, gospodaru! O, kako se radujem što je lampa ponovo u tvojim rukama! Pričaj mi o tome. Usuđuje da prekida san gospodara lampe. Imam loše vesti za tebe, Hašime. Ne! Ne! To nije moguće. Kako to može biti? Nemoguće. Daću ti tri šanse da pogađaš, a prve dve se ne računaju. Lampa nestala je. Da skujem frazu kako smo pametni. Aladin. A ti baš ne spadaš među njemu omiljene. Dočepaću se ja njega. Izgledalo je da su Aladin i princeza Jasmina najzad našli svoju sreću. Mir je ispunio mnogobrojne sobe njihove palate. Sultan je obožavao Aladina zato što mu je spasao kćer, a radost mu se višestruko povećala kad je čuo da Jasmina čeka bebu. A Aladin se pobrinuo da njegova majka živi u obilju kakvo joj je jednom obećao. Nažalost, čarobnjak Hašim nije bio čovjek koga je lako poraziti. Pa što si hteo da me prevariš za moj deo blaga? Imaš hrabrosti da dolaziš ovdje i moliš me za pomoć? Ne razumeš, ženo. Nisam došao da te molim za pomoć. Pa šta onda hoćeš? Tvoju odeću i veo.
tako da se maskiram i uđem u palatu kao ti. Ne, ne! Princeza Jasmina, vidarka Fatima je ovde, želi da te vidi. Samo ju vedi, Šalimar. Otac mi je rekao da je ona otkrila gde sam bila zatočena. Počastvovali ste me prijemom, princezo Jasmina. Ti si ta koja meni čini čast, Fatima, jer da nije bilo tebe, još bih bila zatočena. Čula sam da čekate bebu. Hoću samo da vam poželim sve najbolje i da vam otkrijem jednu drevnu tajnu. Zdravlje vašeg deteta može se obezbediti tako što ćete okačiti rokovo jaje na plafon bebine sobe. A šta je to rok? Ptica iz priča, princezo, koja živi na vrhu najviše planine. Ali avaj, skoro je nemoguće doći do takvog jajeta. Ništa nije nemoguće za mog muža. Čekaj tu i bit ćeš nagrađena pošto nabavimo jaje. I to ću biti nagrađen bolje nego što očekuješ, moja buduća nevesto. Fatima kaže da će naša beba sigurno biti zdrava ako nađeš rokovo jaje. Molim te, Aladine, učini mi to. Sve bih učinio da tebi ugodim, Jasmina. Vrati se sada Fatimi, a ja ću kasnije poslati nekoga po tebe. Najzad si odlučio da me pozoveš. U poslednje vreme si želeo tako malo stvari da sam se nešto lenio. Lampa mi je u neredu. Čovek, čije su se sve želje ostvarile, malo toga može da traži. Ali ima jedna usluga koju možeš da mi učiniš. Tvoja želja je za mene zapovest. Želeo bih rokovo jaje. Sve bih za tebe učinio, o gospodaru. Ali te molim da tu želju ne poželiš, jer ti može doneti samo smrt. Ali... Ne razumeš! Sve na svetu ima svog krajnjeg gospodara, čak i duh. A rok je moj gospodar. Ukrasti njegovo jaje značilo bi sigurnu smrt za sve nas. Ali zašto bi onda Fatima rekla mojoj ženi da nabavi rokovo jaje? A milo mi je što si to pitao, jer ću uzeti slobodu da odgovorim. Zato što Fatima nije Fatima. Moj stari neprijatelj, Hašim! Šta je toliko zadržalo Aladina? Do sad je sigurno već pitao duha za rokovo jaje. A kako ti znaš za duha? Vidarki Fatimi, ništa nije nepoznato. Princezo, princezo, Aladin se razboleo. Na samrti je i moli da Fatima odmah dođe kod njega. Ne boj se, princezo, ja ću se pobrinuti za tvog muža. Pobrinuću se za njega zauvek. O, jadni Aladin, jadni gospodar lampe. Onaj koji je bio tako moćan, svojom je ludošću zatražio jedinu stvar koja će mu doneti smrt. Lampa, palata i Jasmina će zauvek biti moji. Vreme ti brzo ističe, Hašime. Lampa će biti moja i Jasmina. Dobit ćeš samo moje sečivo. Nisam prošao kroz sve ovo da bi mi lampu oteo neki dečak. Dečak je odrastao u čoveka koji će ti doći glave. A sad? Došao ti je kraj. U pravu si, Hašime. Gotovo je.
I tako je Aladin za svakda porazio zlog čarobnjaka Hašima. Narednih godina pokazao se kao najvelikodušniji od svih prinčeva, stvarajući sreću za sve podanike. Imao je mnogo sinova koji će jednoga dana vladati pravično i mudro, i ljubav koja će vekovima živjeti u pričama i pesmama. I što je najbolje od svega za ovog skromnog slugu, mudri Aladin je odlučio da izgradi kraljevsko kupatilo u okviru palate, a mene da postavi za upravnika. Rub the lamp, Aladdin, rub the lamp and see. Rub the lamp, Aladdin, and set the genie free. Uloge tumačili Goran Peković, Nebojša Burović, Tatjana Stanković, Violeta Peković. Prevod Ljubomir D. Zlatanović. Majstor tona Nebojša Burović. Obrada First Production. Rub the lamp and see. Rub the lamp, Aladdin, and set the genie free.